I pozdrav svima, dragi moji subscriberi i svi moji pratioci. Evo, došao je i ovaj dan u kome ćemo pokrenuti se u prvom videu za moj novi priručnik kako da počneš da zarađuješ uz veštačku inteligenciju. U današnjoj epizodi ćeš da vidiš, ostani sa mnom do kraja i vidjet ćeš koliko te košta tvoje čekanje. I ostani sa mnom do kraja, jer ovaj video nije edukativan nego komercijalan, ovaj video donosi novac. Ali pre nego što krenemo sa današnjim videom, nemoj da zaboraviš da lajkuješ ovaj video, da klikneš na subscribe i prema tome krećemo. Dok ti gledaš ovaj video, tvoja ušteđevina gubi vrednost, a tvoj posao polako postaje suvišan. Surovo, možda je istinito, apsolutno. Većina vas čeka pravi trenutak da pokrene nešto svoje uz veštačku inteligenciju. Taj trenutak je bio juče. Danas već plaćaš porez na svoju neodlučnost. Neću te učiti teoriji, pokazat ću ti kako da prestaneš biti žrtva tržišta i postaneš onaj koji uzima profit. U naredna 4 minuta srušit ću tvoj zid izgovora. Slušaj pažljivo, jer tvoj bankovni račun direktno zavisi od ovoga. Najveća laž koju sebi govoriš je kasnim, AI je već svuda. To je laž koju koriste gubitnici da opravdaju svoj nerad. Istina iz prvog poglavlja mog najnovijeg priručnika je drugačija. 99% ljudi su samo posmatrači. Oni koriste AI da se zabavljaju, ti ćeš da ga koristiš da eksploatišeš tržište. Danas pojedinac sa laptopom i mojim sistemom ima veću moć nego čitava firma pre 10 godina. Rizik ne postoji jer investiraš 0 eura, a dobijaš mašinu koja radi 24/7. Jedini rizik je da ostaneš tu gde jesi. Hajde da pričamo o novcu. Tržište ne plaća tvoju diplomu, niti tvoj trud. Plaćaju tvoje rešenje. U priručniku te učim kako da postaneš arhitekta procesa. To znači da koristiš AI da uradi prljavi posao istraživanja i strukture, dok ti držiš ključeve i naplaćuješ rezultat. U prvom poglavlju otkrivam kako da mapiraš svoje veštine i spojiš ih sa AI alatima tako da tvoja ponuda postane neodoljiva. Ti ne tražiš posao, ti postavljaš sistem koji klijenti ne mogu da ignorišu. To je razlika između preživljavanja i dominacije. Tvoja ideja u glavi vredi 0 evra. Ona postaje imovina tek kada prođe kroz moj sistem realizacije. Moj komercijalni sajt nije tu da ti daje nadu, tu je da ti proda mapu puta. Od identifikacije problema koji ljudi plaćaju svojim zlatom, do momenta kada AI to pretvori u gotov proizvod. Ja sam ovaj put prošao, sve greške sam već napravio umesto tebe i sklonio ih sa puta. Tvoj jedini zadatak je da pratiš korake koje sam zapisao u svim poglavljima mog novog priručnika. Tvoj nesavršeni start je tvoja najveća prednost, jer dok tvoja konkurencija planira, ti već naplaćuješ. Priručnik kako da počneš zarađivati uz veštačku inteligenciju nije trošak. To je najjeftiniji radnik kojeg ćeš ikada imati. Idi na moj sajt odmah, preuzmi svoj primjerak, prekini da budeš onaj koji scrolluje i postani onaj koji gradi. Tvoja prva uplata je udaljena, samo jednu odluku. Vidimo se s druge strane u svetu gde novac radi za tebe. Ako ti je ovo bilo korisno i ako želiš više informacija o mom novom priručniku i ako želiš da ga kupiš, ovo je najbolji dan za tebe, možeš da ga imaš već u roku od pola minuta, odnosno za nekoliko sekundi. Prema tome, pozivam te da odeš u link ispod ovog videa, klikneš na link koji vodi do mog novog priručnika, tamo odabereš na kom jeziku želiš da ga naručiš, da ga pogledaš i da kreneš već danas da zarađuješ novac, jer AI služi za tebe. Hvala vam što ste pratili moj video, vidimo se u sledećem, ostanite sa mnom, ako još uvek niste, subscribeujte se na moj kanal, lajkujte ovaj video i vidimo se uskoro. Pozdrav svima!